Kolači, djeca. Pa će se krivat. Evo vidi ovog Maju, vidi Maju. Ja za tebe pivo boju. Nema vezi. Sestro! Ma me napada, sam je pivo boju. Nisam te napala, nisam boga mi. Ja sam... Rekao su meni dole da je prijatelj. Nema veze, nema veze. To je prijateljski. Nije na odjednici.